odlučili smo da se proširimo. Bili su zainteresovani ovdje naši planjeni za ovaj deo, ovaj region da otvorimo. 27. maj imamo u Palanci, proširili smo se i u Velikoj Plani. Lokacija je Miloša Velikog 100 kod Doma zdravlja. Faktički, rekli bi se, u centru ste. Tako je, sam centar, tako je. Šta možemo da ponudimo ovde i šta možemo da vidimo ovde, što možda i ne vidimo u Palanci, šta to nudi knjižara 27? Ovo je baš prošireni asortiman u ovoj knjižari. Imamo pre svega školski i kancelarijski pribor, imamo dosta školskih rančeva, imamo dosta parti programa, dečijeg programa poput igračkica, raznih sitniša, raznih šoljica. Imamo dosta kožnih torbi, to je ona galanterija, poklon šop, kućna dekoracija, imamo dosta novčanika, e-šarpi, svega pomalo, za svakoga po nešto, a opet puni smo, dosta knjiga. Što se tiče i cena, da kažemo, pristupačne su, pretpostavljam? Jako, jako pristupačne imamo, baš za, što se kaže, za svaki džep, za svakog po nešto. Otvoren je svaki vid, da kažem, dogovora i svaki vid plaćanja putem administrativne zabrane, može putem čekova, možemo i eto, keš, gotovinski, kartice na odloženo, sve postoji. I recimo, šta biste vi sada preporučili, šta je sada u onom trendu, što se kaže, kupovine? U trendu kupovine je sve, stvarno, zavisi od uzrasta, naravno, zavisi od zainteresovanja, ali imamo svega i sve može, kod nas sve može. Još bih za kraj dodala da pre svega pozovem sve naše drage mušterije, naše kupci, sve da dođu kod nas, evo, ide 8. mart, ide Dan žena, imamo dosta nakita, dosta te kolekcije i srebra i svega, tako da izvolite, dobrodošli ste. I napomenula bih još jednom radno vreme. Radno vreme nam je od 7 do 20 časova svakog dana, osim subote. Subotom je od 7 do 15 časova. Pa se vidimo, dragi naši.